Stvarno, okej, okay. Čuli smo, videli po aplauzu publike koja vas pozdravlja, ako se ne veram, već 4 godine za redom. Vi ste nekako naša glumnica. Drago nam je što ste nam otvorili ove maskine pozivišnje dane. Nama to mnogo znači, kako se vi osjećate? Hvala na gostoprimstvu, zaista se osjećam kao kod kuće. Svim ljudima koji su dolazili i gledali ove godine sve predstave, ja zaista zahvaljujem i osjećam se dobrodošlim gostom. Ovde je prijatno, vi imate divnu salu, imate strpljivo gledalište, veoma strpljivo i saradljivo, ako tako može da se kaže. Zaista svaka stvar koja je trebalo da ima reakciju, imala je reakciju, svaka stvar koja je morala da bude u tišini, bila je u tišini i ono što hoću da kažem, to je hvala publici što nije zazvonio ni jedan mobilni telefon. Prošle godine, gledajući vas kako igrate Gretku, smo mislili da je to vaša životna uloga. Sam mislila da je baš ova iduće godine ćemo sigurno reći to je to. Šta pa, slava Bogu, znate, zaista imam retku sreću da dobijem uloge po svojoj meri, u trenutku kad treba. Zapamtila sam da sam u životu dobila jednu ulogu 5 godina pre nego što je trebalo, da sam se jako zagrcnula i to je bio dobar nauk. To je najgore odigrana uloga svih vremena, od svih uloga na ovom svetu koje su igrala sam Mirandolinu 5 godina pre nego što je trebalo. Katastrofa je bila. A onda posle, kad sam to shvatila, više mi se takva propast nijednom nije dogodila, što je takođe velika sreća. Jednostavno sam umela da sačekam i umela sam da kažem ne. Onda kad smatram da nešto ne treba da dobijem. Sad već, znate, i mečka nauči da vozi bicikl posle 40 godina, pa i živ čovjek nauči da glumi. Jedna od replika je bila da pažnje ljubavi nikada dosta. Tako je. Čovjek se nikad ne umori od pažnje i ljubavi. To je fantastično. Znate, Mira Bobić Mojsilović je zaista napisala jedan fantastičan predložak za igranje predstave. I zapanjujuće je da je ona tada kada ga je pisala bila mlada žena, imala je 35 godina. A pisala je za mene, mislim, ne za mene direktno, nego za mene sada. Znači, ja sad imam 62. Retka je zrelost takve valere fantastične je kroz komad napisala i radujem se da pamtite rečenice, jer ovde ima rečenica koja treba da se zapamte. Važne su za život. A ono što posebno nas raduje kad vas gledamo na sceni, energija posjedujete, stvarno je fantastična. Pa to je već pitanje Božja volja. Kad pogledate moje roditelje koji su živi, zdravi i veoma veseli i veoma energični, onda vam je jasno odakle to dolazi. To se ne da naučiti. Prosto ja od vere u Boga imam jednu vedrinu i radost svako jutro kad se probudim. I Bogu hvala da je tako. Moglo je to i da me mimoiđe u ovoj ludosti i brzini ovog sveta, jel? Nisam očekivala, ali živim i u 21. veku, što je potpuno neverovatno. Neophodno je, to je moja briga o mojoj duši i o mom narodu. Zaista, ta energija i ta radost sa kojom se budim svako jutro. I, kako da vam kažem, a zašto bih imala manju energiju? Bog mi je dao ovo, znači imam da se staram o tome. Vidjet ćemo vas još jednom za nekoliko dana ovde na istoj ovoj sceni. Ja, slava Bogu, eto, imat ćemo predpremijeru zapravo na Masukinim danima i to je vrlo uzbudljivo. Znate, to je onaj trenutak kada zapravo proveravate da li je to što ste uradili na onom tragu koji ste sebi zacrtali. To je taj trenutak kad prvi put stajete pred publiku, a mi ćemo ovde prvi put stati pred publiku. To je glumačka premijera. Ona premijera koja će doći kasnije, to je nešto drugo. A ovo kad prvi put, to je jedna velika glumačka nepravda i ne volim premijere na oči da ih vidim.
i ne idem na, na tuđe premijere. Zaista mislim da su tad svi ljudi koji su uključeni u rad na jednoj predstavi zapravo veoma ugroženi. Znate, prvi put, vi ne znate šta će da se desi i bilo bi najbolje kad bismo svi uradili najviše što možemo u tom trenutku. A onda zapravo publiko, dođite na 20. predstavu. Tad su sve stvari u našim rukama i tad smo i odgovorni za to što radimo. A ovo sad još uvijek je rovito. Šta još možemo da očekujemo od partije? Ja sve u nadi da će, ja sam snimila jedan fantastičan film sa moje tačke gledišta. To je prvi srpski 3D film, zove se Peti leptir. Taj scenario je pisala neka ljubka mlada žena, ali po romanima Uroša Petrovića, koga obožavam, po Petom leptiru i Deci bez tragije, jel, spojeno napravljen je taj scenario. Ja igram hiljadugodišnju vilu viteza, čuvarku srebrne tajne koja pravi kolače. Uživala sam, to je jedna od najlepših ekipa, naravno zajedno sa Balkan Expressom, najlepših ekipa u kojima sam radila. Zaista sam uživala u svakom trenutku. Čak imala sam ogromnu sreću, u istom filmu igram sa sopstvenom ćerkom. Mene mladu igra moja ćerka, glumica Lana Karaklajić, a Mišu Janketića mladog igra njegov sin, Marko. I to je, znate, odjednom nekako bila porodična stvar. Igra i ćerka Marka Nikolića unutra, a igra i Marko Nikolić. I odjednom je to bio jedan ogromni zagrljaj. A na tako fantastičnom tekstu sa divnom ekipom, znate, 3D kod nas nije pravljen do sada, cela ta skalamerija sa... Onda sam se ja zaljubila u tu ekipu. To su ljudi iz Zagreba, to je bilo, znate, od druženja, od obožavanja, od velikog ozbiljnog rada. Retka prilika, pritom snimali smo u Beogradu, u okolini Beograda i na Taru. Zaljubila sam se i u Taru. Još te sam bila celo leto zaljubljena u život. Šta priželjkujete još da dobijete, da ponovno budete zaljubljeni, ovako bedri, energični, da svi mi radimo? Ništa više ne želim. Sve će da me stigne što treba da me stigne. Koliko je vaša ćerka talentovana, koliko ima vašeg dara, vaše energije, koliko ima mogućnosti da bude iznad vas, sigurno da to želite. Ona ima mnogo više energije, mnogo dara, pametnija, bolja, talentovanija i sve kako treba, ali slava Bogu, znate, valja i to izdržati. Ja sam ipak jedna mama koja je tu samo da opsluži taj dar i tu ljubkost koju ona poseduje, tu osjetljivost. Znate, glumcima, a naročito glumicama, nije lako sa njima samima. A nije lako ni sa nama roditeljima glumcima. Znate, moja ćerka se trenutno nalazi, ona je u grupi glumaca koji su osvojili bioskop zvezdu. Strepim, dušo moja, kao mati. Strepim od toga što je tamo hladno, što je prljavo, što je zapušteno, što je propadljivo, što svašta može da se desi. A sa druge strane mislim kako smo svi mi, kad smo bili mladi, tukli neke svoje bitke, a lalim vera tim mladima koji sada tuku jednu ozbiljnu bitku za kulturu svoga naroda. Znate, narod nismo samo mi danas. Narod su i 2000 godina pre nas i 2000 godina posle nas. Ono što se sad može videti u bioskopu Zvezda u mnogome podsjeća me na naš strašni život u kulturi ovog sveta. Utučeni smo, davljeni, prženi, mrženi,
od strane onih koji su dužni, koje plaćamo sopstvenom džigericom, da o nama brinu. Znate, ovaj narod ima mnogo talentovanog sveta. Ovaj narod ima gadne političare, ohole, bezobrazne, nepažljive, koji zapravo preziru i ovaj jezik, i ovu kulturu, i sve ono dobro šta je ovaj narod, kažem, a mislim i na one 2000 godina pre i na i one 2000 godina posle, šta je ovaj narod stekao od pameti, od dobrote i od dara koji je od Boga dobio. Politika je najgora ljudska disciplina. Prezirem je iz dna svoje duše, divim se ovoj mladosti koja je založila svoj život, eto, na tom, na toj konfeti koji se zove Bioskop Zvezda. Ne dam zajedno sa njima, a ne smem tamo da odem, ne dam da se sve pretvori u samoposlugu, u tržni centar i u, kako bih vam rekla, sistem use, nase i podaste. Od toga mi se povraća. Klanjam se do zemlje mladosti, energiji i uzdam u Boga i u njihovu pamet. Da ih ne izmanipulišu oni koji će se okoristiti o njihovu dobrotu i plemenitost. Sve sam rekla šta sam htela, a vi secite šta morate. Hvala. Želim. Ne mojela bolišta.